na straži. Gledam maglu što prekriva selo, dok kišica štipi polagano. Nema nigde da pročkilji svetlo, jer sve srpsko ovde je prognano. Naslanjam se na panj pokraj puta, zagledan u tmurnu daljinu. Meša mi se suza za kišnicom dok posmatram seosku pustinju. Neka jeza obuze me od mrtve tišine. Naviko sam da bar lavež čujem. Naviko sam u mom selu na ljude igraju, a ovakav me prizor muči pa tuguje. Znam da ne bih smeo, ali nisam kamen. Rat nikome dobro ništa nije dao. Dok stojim na straži, razmišljam o Srbinu sa rodnog ognjišta. Gde je otišao? Zato čekam dušmanina u jezivom mraku, dok magla nestaje na krilima vetra, da oteram zlotvora i mrtvu tišinu i vratim tom selu laveže i svetla.